Došli smo da vam uručimo nagradu. Ne čujem. Vrlo interesantna knjiga. Hvala. Zanima me, ko je? Šta je? Ko traži Trajče Dimitrovski? Ronaldo. Čije ovo dete? Moje. Tata. A? Hoće da te išutiraju. Molim. Je li to bio neki lep poklon? Najskupocenija bombonjera ikada. Traži vas neki mali Radojica. Šta hoće? Hoćemo da znamo koliki je naš deo. Junaci našeg doba. Večeras u 20. Premijerno na Prvom.